Samovej bajo moj, samovej bajo moj, samovej bajo moj, samo ne čura. I desterik iz Izogaming ovdje, kao što možete vidjeti danas ćemo da radimo jedan PC build koji smo radili pre par dana. Na vašem ekranu trenutno možete vidjeti sliku komponenta koje smo koristili u tom buildu. Ja ću sad da nabrim šta smo mi sve to koristili, koliko to otprilike košta i onda ću na kraju da pustim par isečaka koje smo snimali tokom samog sklapanja, tako da nadam se da ćete uživati, nego da ne dužimo puno, da krenemo odmah. Što se tiče procesora, procesor u pitanju je Intel i5-4690K na 3.5 GHz. Njegova cena trenutno iznosi negde oko 235 eura, što je onako sasvim solidno za takav jedan procesor. Dalje, što se tiče matične ploče, u pitanju je MSI Z97 3, njena cena je oko 110 eura i naravno pošto koristimo Intel procesor moramo da uzmemo i matičnu u skladu sa time, tako da poprilično jaka matična, naravno jak procesor, gde su jak i matični procesor, tu dođe jaka grafička naravno. Grafičku ste imali prilike da vidite pre par dana, radili smo unboxing, u pitanju je MSI GTX 960, njena cena također iznosi negde oko 235 eura sa 2 GB memorije. Zatim što se tiče RAM-a, RAM je uzet Kingston HyperX Fury Black, u pitanju je 2x4 GB na 1866 MHz. Cena RAM-a iznosi negde oko 65 eura. Zatim što se tiče kućišta i napajanja, u pitanju su RAIDMAX Max, kućište je RAID Max Cobra, napajanje je RAID Max Cobra od 600 W, a kućište je RAID Max Siren 2, jedno i drugo koštaju po 45 eura, što je ukupno 90 eura. I ostalo je još hard disk, u pitanju je Western Digital od 1 TB Blue verzija, njegova cena je negde oko 55 eura. I kada sve ovo sada otprilike spojimo, kad saberemo sve ove cifre, ovaj build otprilike iznosi kako god negde oko 790 eura. Tako da to je otprilike bilo to što se tiče tih delova koje smo koristili, a sada ću ja malo da pustim da vidite kako je sve to izgledalo.
Eto ljudi, imali ste prilike da vidite par događaja sa sklapanja ovog računara, pošto kao što sam rekao, računar nije moj i nisam sklapao kod mene, nismo mogli to snimiti malo bolje, nego sam čisto ovako samo tih par isečaka, odnosno zanimljivih detalja snimio. Kao što možete vidjeti, ovako izgleda sam kompjuter kada je sastavljen. Uradili smo i mali cable management kako bi to sve lijepo izgledalo, tako da to bi bilo to. Nadam se da ste uživali, ukoliko jeste ostavite neki like, share, comment. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na Zizu Gaming kanal. Mi se ljudi moji vidimo u sljedećem klipu i do tada, pozdrav!